Ćao ljudi, moj mamar, dobrodošli u još jedan epizod serijala Gradimo Samara. Znači ljudi moji, evo nas u 12. epizodi i kao što možete vidjeti, znači sad igramo na survival. E sad ljudi moji, znači ovo nije survival, nek će samo znači biti način građenja u survival. Znači neće više biti fly i tako dalje, nek ćemo znači morat sve da gradimo kao u, znači ovome, kako se to kaže, ovome vragu, joj, survival. Znači neće više biti kreativa nego survival, ali ne kažem znači survival kao survival, nek ćemo znači uzmati stvari iz kreativa i znači graditi kao u survival, jel tako? Eto, znači kome se ne sviđa to ili ko to ne voli, znači ne mora da gleda, jel tako? E sad ljudi moji, znači umjesto onoga tunela ja sam napravio znači tu kuću koja je mnogo ekstra i koja je mnogo lijepa. Tako da sam ja dole napravio jednu, znači dole je soba za chestove, znači tu se nalaze chestovi svi koji su ono, ajmo da kažemo znači potrebni. Hoćemo znači da napravimo nešto veoma special, sad ćemo znači da vidimo šta će to da bude. Uglavnom, znači ja sam tu uzeo ovako malo da to uradim, da to malo ogradim i tako dalje, znači da to bude malo furg, ali tako. E, znači tu ćemo ovako malo da stavim na pojedinim stvarima, znači da tu malo ono bude creepy, ali tako, creepy. Znači da tu malo bude creepy, tako da to ne bude sad nešto ovako, znači da to bude ono zastrašujuće, jel tako? I ljudi, hvala svima koji pratite moj kanal, znači koji ste ono aktivni u kanalu i šta ti ja znam, znači hvala svima koji me podržavate. Stvarno ono, više kako se ne šeram, ono idu subscriber ljudi mi svaki dan pošalju poruku, kamare, ekstra si ovo, ono znaš, svaka ti čast. I meni to nekako ispuni srce, znači ono stvarno bude drago kad to čujem. Tako da onaj, hvala svima koji me podržavate. Ajde, nećemo, stavit ćemo to tu i ovo ćemo staviti ovdje. Painting, znači stavit ćemo tu i drvo ćemo, aha, ovo drvo ide tu. Uglavnom znači samo da ovo malo počnemo da gradimo, znači onda ćemo početi da pričamo jednu temu ili ti ga priču. E sad, znači volio bi da ovaj klip dođe do 300 lajkova, znači da dođe do 300 lajkova, kad dođe do 300 lajkova znači onda, znači da je jedan veoma special video, znači samo za vas. Znači tako da ono, molim vas eto podijelite sa svojim prijateljima u školi što idu sama, neki oni znaju šta mi radimo, šta snimamo, da se i on malo zabave i tako dalje. E! Samo da vidim gdje mi je vuna, znači treba će mi ova vuna i treba će mi znači gdje mi je stone slab, znači treba će mi stone slab, znači evo ga stone brick slab. E ovako, znači tu ćemo znači da napravimo samo malo, znači tu ćemo da samo malo, aha tu treba ovaj, ovo ja to uvijek zaboravim, znači tu ćemo ovako i tu ćemo ovako, znači i uzet ćemo ovako i tu ćemo napraviti tu kao, znači tu će jedan bit fotelja koja će biti mnogo zajebana. Samo malo da vidim, ne bi ovo bila furka, znači nije ovo furka, znači uzet ćemo ovako, stavit ćemo tu i stavit ćemo tu i sad ćemo ovako samo lijepo zaogrovati i ovo ćemo znači da stavimo tu, vidite, znači to je neka kao moderna fotelja, eto, znači neka moderna fotelja. I tu ćemo isto ovako da uzmemo tu i da stavimo ovako tu i da to znači samo poslagamo lijepo da to bude furka. I tu ćemo isto da stavimo ovako i sad ovdje treba da stavimo 100, znači tu treba da stavimo 100 koji bi onako, hajmo da kažemo, približno bio zanimljiv na ome ovdje. Samo da vidimo gdje je to, gdje je to, jel tu, a tu je znači taj stick. Ne, treba nam ovaj fences, da, fences nam treba i treba ćemo znači ovaj naš pleasure plate, ili pleasure plate, jest. Znači pleasure plate i još jedan pleasure plate, znači tu. E sad ćemo znači da izgradimo ove, znači ovako, znači tu idu i tu, ok, ne treba nam uglavnom više. E, sad idemo znači da postavimo naš stu koji će biti mnogo seksi, samo malo, ovako. Ovako, e, vidite, znači sad je ovo mnogo bolje, ovo mi se već sada sviđa i ovo je već mnogo bolja furka. Gdje je sad ovaj painting, znači painting, tu ćemo staviti jednu sliku, gdje bi stavili još jednu, e, može ovako, jedna slika, i ne znam sad stvarno gdje bi televizor napravio, znači jedno da bude televizor, gdje bi ja to mogu da stavim na neki način. Gledamo, znači nećemo staviti televizor, hoćemo znači staviti kao neki ukras, koji bi znači to mogu da stavimo ukras, možemo staviti enchanting table, znači tu ćemo da stavimo enchanting table,
I tu će biti jedne velike knjige, sad ću ja znači morat da uđem u game mode 1, znači da uzmem knjige, pošto rekli smo znači da ćemo uzeti tako knjige, samo malo da vidim gdje su knjige, znači knjige treba biti ovdje negdje, aha evo i znači me se čini tu su, znači game mode 2, e sad znači tu ćemo da poredamo ove knjige, znači tu ćemo da lijepo poredamo knjige, i tu će se znači nalaziti kao neka biblioteka na taj fazon, znači tu će se kao nešto nalaziti. Ovo ćemo ovako da uklonimo, ove knjige nam ne trebaju, bištamo. E, sad ćemo da to stavimo. Uglavnom ljudi, šta sam ti dan kažem, znači, ima jedan događaj što se meni desi u školi, a to jeste znači da, samo malo, kako bi ja ovo mogao... Ja bi ovdje mogao nešto da stavim, znači ovdje bi moglo nešto da stavim, a tu će biti znači ender chest. Znači tu će taj biti ender chest, znači tu će biti taj kao ender chest i tu će biti kao neka dnevna soba, jel tako, znači kao neka dnevna soba, vidite znači kako ekstra izgleda. I tu će se kao moći sjediti, moći se razgovarati, tu je kao neka biblioteka, znači kao čita se, ovdje je ender chest. I ono ekstra izgleda. E sad šta sam ja htio da vam pričam? Znači htio sam da vam pričam znači jedan događaj iz škole. E sad koji je to događaj? E sad ljudi moji, moja nastavnica iz matematike je skroz nekako retardirana. Znači skroz je retardirana i ono ne bi nikad poželio da budem, znači kogod je ima za mater teško sa njemu, znači ono bukvalno je bože retardirana. Nebitno. E sad ovako. Znači kad dođe na čas, i sad ona dođe na čas i kaže haj radite novu lekciju, mi otvorimo sve, napišemo i kao hajde radite ovaj sad zadatak. Kako neko može znat na primjer zadatke iz osnovne škole, znači da li vi znate neke zadatke iz osnovne škole, ove srednje škole, naravno da ne znate, moram vam znači neko pokazati da bi vi znali. I sad Stuha došla i kaže kao, što kako ti ne znaš auto, pa reko ne znam, znaš, treba mi neko pokazati da bi znao. Kaže, pa to se treba, pa reko, kako da ja znam novi zadatak, kako da ja znam novu lekciju, treba mi neko objasniti, znači ko zna, ko se razumije u to. Znači, ko uopće radi u tom, jel tako? Kao, ti ne smiješ se tako ponasati, ponasati. Ovaj, ti treba da to znaš, to svi, to, onaj, tvoj drugar ostali znaju, ti kao ne znaš jedini. Rekao, slušajte me fino. Znači ja ne mogu da znam zadatak ako znači mi niko nije objasnio. Znači kad mi neko objasni ja ću tad znači znat zadatak. Ovako ja ne mogu znat zadatak. I ona mene onako gleda. Kao kako si ti tako ponašao? Rekao fino se ponašam. Eto rekao fino se ponašam. Nastavnice nemojte molim vas znači da onaj kako se zove. Samo malo ući treba da stavim. Ući treba da stavim drvo. Samo malo pa ću treba znači da se vratim. Gdje mi je drvo, jao, ja sam se pogubio, bože. Evo ako, znači, rekao, nastavnice, nemojte me, molim vas, znate, onaj, pošto ne volim se svađati, tako dalje, kao, ti nemaš pravo meni da to govoriš, rekao ovako, slušajte, ja ne mogu znat zadatak ako me niko objasni, tako, tu naravno, znači, mora vam neko objasniti da bi vi znali zadatak. Rekao, kad me neko objasni zadatak, ja taj zadatak znam, tako da nemojte me, znači, još i vi, pored ovolikih problema koje imam. Ona meni onako gleda, pa rekao jeboga ti, kaže ti jedva imaš dvicu, a tu meni nešto govoriš. Pa rekao ja njoj kažem, pa rekao nije ni čudo što imam dvic kad mi niješ objasni. I ona meni onako kao, kako te nije sramota, rekao nije me sramota, znaš, nije me sramota, ja se nekad i svađam sa njom. Tako znači retardirana nastavnica, bože, rekao bože. I još jedna situacija iz vjeronauke, znači iz vjeroispovijesti. Mi nešto radili ovako i mi se zajebavali kao urličemo, znate, urličemo, znate tu. I mi se tu zajebavali i kao ona nama to pusti da mi tako urličemo, da radimo šta hoćemo, jedno 5 minuta i onda hajmo na posao ili tako. I sad poslije toga, brate, ja ono sve znaš, ono, nisam, eto samo jednom rekao kao ono, jednom rekao tu. I kao ona mene zapisa, reko što mene zapisivaš, kaže pa ti to, halo reko ko je radio, ba šta je tebi, si ti normalna, ko je radio, ba kako možeš reći jednom, reko ono, jednom reko i ja sad kao radio, kaže nemoj da te zapišem još jednom, kao kako možeš lagat, halo reko nisam ja uradio i zapisa me Stuha,
Ja tu poludio, znači sine, ja popizdio, bože, ja sam znači tio da razvalim sve, znači moguće što se može razvaliti. Znači tio sam da im bombu bacim tamo. Znate koliki je to bezobrazluk, znači samo tako urati i boli te briga. Samo malo, znači da stojim na nula. Znači to je veoma bezobrazno, tako od nastavnice da zajebavaju djecu i da je pišu bez razloga, znači ono, stvarno to me malo bilo naljutlo. Tako da smo se tu malo izređali, tako. Znači to smo sad ugradili, znači ovo smo sad dobro odgradili. Tu kao neki mali dnevni boravak. Sad uđemo znači da još dodajemo svačega, znači to ćemo kasnije da uradimo. Znači tu će nam biti taj kao jukebox neki, ili tako. Ne, uđe nam biti kao neki chest, samo malo. Znači, samo da uzmem chest, dole mi se nalazi chest. Gdje mi je chest, evo ga, znači tu će biti kao neki chest zato što ovaj... Kako se zove, samo malo uvođu da stavim u ovaj enchanting table ovako na sredinu, vidite, znači tu ću staviti enchanting table da se može enchantovati da to malo bude ljepši. Znači sad ćemo da stavimo ovdje taj chest da to kao bude neka fur kao ono. Uglavnom ljudi, to smo sad za sad uradili, znači u sljedećoj epizodi ćemo da gradimo još ovo ovdje, znači tu ćemo još da gradimo i da ovo uređivamo i onda tek tamo u trećoj epizodi, znači ovoga našeg roll coastera, ćemo znači da počnemo da gradimo trašnice, znači to ćemo da počnemo da gradimo i onda kad to sagradimo to će stvarno ekstra da izgleda i mnogo će se to dopasti, tako da ono ljudi, nadam se da će vam se i vama dopasti i uglavnom znači to je neka eto kuća. Samo malo znači tu ću morat da ubacim neke stvari. Samo malo, gdje je ovo, okej, tu ćemo tu da stavimo i tu ćemo ovako i tu, samo malo, to nije tu, nego tu je tu, ovako, a tu se otvori furke, samo malo, gdje mi je drvo, znači treba će mi ovo drvo, znači tu će mi treba drvo i treba će da napravim vrata, jao, ne tu, vi gdje mi je ošlo, lol, nastavim drvo. Ejoj, kaj sam ja baksus, bože dragi. Sam da vrata ovako naprijem. Znači to je tu. Znači, evo tog drvata. Jes, tu je tu drva. Znači, sad smo napravili od vrata, sad ćemo samo da poredamo lijepo ovako. Ne, još sam ja lud bogam drogog, eto. Znači, stvarno sam baksus prvi klasi, eto. Stvarno nekad se zapita mama, jesi normalan. Tu ćemo da stavimo tu i sad je ljudi mnogo bolje, znači sad mi se stvarno sviđa, tako da ljudi to bilo to za epizodu, ne znam tačno koliko snimamo, ali znam da dugo snimamo, tako da ako vam se sviđa epizoda obavezno ostavite like, sub, comment, podijelite sa svojim prijateljima i nadam se da će ovo biti mnogo, mnogo dobar serijal i da će ovo mnogo, mnogo lijepo da izgleda, ali tako? Tako da ljudi to bilo to i evo ga kako to izgleda sa ove visine. Evo da se znači posjetimo kako tu izgleda sve naše dole. Nadam se znači da će ovo biti ekstra. I da za kraj znači da vam pokažem kako će to sve da izgleda. Znači tu će sve ovako da prolazi i da tu obilazi naše ovo ostrvo, čuveno ostrvo, ovaj selo. Tako da hvala što ste pogledali još jedan epizod Gradimo Samarom. Nadam se da vam se svidjelo, eto malo smo gradili i tako dalje zezalce. Tako da to je bilo to za epizod, sljedeći epizod još malo ugrađivamo i onda prelazimo znači na trašnice ili ti ga pruge, tako da to je bilo to i ćao!